Poštovani gledaoci, braćo i sestre, dobrodošli u još jedno izdanje našeg i vašeg komparativa. Spremajući se za ovu emisiju, kako sam već u prošloj rekla, slušajući malo vaš feedback, došla sam do zaključka da i konsultacije sa direktorom da emisija koja traje sat i 40 minuta je jednostavno predugačka. Iako su savremeni gledaoci nekako navikli ili smo svi pomalo izdresirani za neke jednominutne klipove, ja ću pokušati svojim sadržajima prvo da skratim ovu emisiju, a s druge strane da vas i malo vežbam da malo držite fokus. Drugim rečima, šta hoću da kažem, nekako smo se naučili na instant vesti, na instant klipove, nešto na brzaka, nešto da je zbrda zdola, pa nam išta iole malo što duže traje ne može zadržati pažnju i fokus. Ja sam ipak porasla sa jednim bratom koji me kao malu devojčicu, moj stariji brat Bobi, vodio u bioskope često, pa sam vežbala to strpljenje i taj fokus. Ne znam da li sam imala i 10 godina kad sam prvi put gledala film Gandhi. Film Gandhi traja skoro 4 sata, pa sam imala dobre mogućnosti da se dresiram na dugometražne sadržaje, na duge tekstove. Tako da malo ću i da vas stavim možda na neke slatke muke, s time što ću malo ovu emisiju da produžim, ali i zbogatim se sadržajima. Dobrodošli u još jedno izdanje Komparativa. Kako smo se dogovarali, neki će rubrike da se menjaju, neki će se vraćaju. Počinjemo sa rubrikom Aktuelno. Nisam znala šta pre da odaberem za ovu rubriku, jer je toliko toga aktuelnih događaja, sadržaja i na globalnoj sceni stvari se dešavaju brzinom, bržoj nego na filmskoj traci. Malo smo svi uspavani, iskomirani, nekako ne pratimo, površni smo i kao da ne sledimo dovoljno šta nam se u ovom trenutku dešava. A dešava se i to jedan voz koji, kako da vam kažem, srlja u petoj brzini. Moja današnja tema iz rubrike Aktuelno je maske. Čovu sam pozajmila masku od moje prijateljice. Neko je pokušao da tu masku malo bolje dizajnire, pa na njoj su nekakvi poljupci i malo je to prikrpljeno, zakrpljeno, to su neki lastiši i tako. Ja masku skoro i da nisam stavila, stavila sam je jedva nekoliko puta i to samo u situaciji kad bi preko puta mene bio čovek za koji vidim da ima patološki strah i jednostavno ja ne volim da se ljudi oko mene osjećaju loše i kad je strah tako veliki i paralizujući, vi jednostavno ne možete da mu kažete nemoj da se bojiš, nisam zaražen, nisam opasan po tebe. To je kao onda jednom čoveku koji se patološki boji psa, kažete mu nemoj da se bojiš, pas te neće ujesti. Strah je jedna iracionalna emocija, to smo već pričali, ona suzava našu svest, prosto nam blokira mozak i tu mogućnost da logično razmišljamo. Međutim, kaže mi drugarica, kad je stavila masku, da je žena koja je pogledala rekla ili si ti zaljubljena ili promovišeš ljubav. Znači, ovi poljupci, evo da vam ilustrujem, pa vi sami recite da li ja ovako sa ovom maskom mogu išta da promovišem osim odsustvo zdrave pameti. Šta hoću da kažem? I sad govorim, otvaram je neku drugu temu, svi vam govore, to je globalno, mantra se na sve strane, nosite maske, kazne su velike. Mnogi ljudi, ovo, i to sada, ja govorim iz pozicije kao neko ko je previše toga izgledao i pročitao da bi došao, ja nisam medicinski obrazovana žena, nisam završila medicinski fakultet, nisam lekar po struci, međutim, hvala jednom Bogu, još mi ovo malo zdrave pameti služi, pa kako je priča krenula, neke su mi stvari bile nelogične i videla sam da jedno sa drugim nema blage veze. Kad govorimo o distanci, distanca ne može u crkvi, mora u školi, ne može vamo, ovde prolazi, ovde ne prolazi, nekako rekoh pa da je moja pokojna baka Danica tu i da je ona sa svojim 4 odeljenja obrazovanja ovo, sluša ovo, šta bi ona rekla i kako bi novo reagovala.
Drugim rečima, šta hoću da kažem, bez pritom da ikoga uvredim, to mi nije cilj, ako iole malo me poznajete ili osjećate moju vibraciju namere, shvatit ćete da ne želim nikoga niti da uvredim, niti da kažem da neko manje zna, niti hoću da govorim da ja nešto mnogo znam, ja samo otvaram neke teme. Hoću da kažem, ne znam koliko, mislim da većina ljudi to znaju mala deca, da u ustima imamo više bakterija nego u genitalijama. Da, kad pokrijete ovako usta, ono što po prirodnim putem bi trebalo da izađe iz usta, ono se zadržava tu. Većina maske su od veoma nekvalitetnog materijala. Ja lično mislim da su maske dobre u operacionoj sali, da sva ova druga mesta, ja sam videla, kako da vam kažem, na planini, da ljudi nose maske. I nisam pomislila da su oni glupi, daleko od toga, samo sam pomislila, Bože, koliko su ovi ljudi uplašeni. Hoću da progovorimo o strahovima, znači, prosto uplašili su nas. Hoću da progovorim o tome da ljudi, naročito oni koji su veoma odgovorni i koji oko sebe imaju odrasle roditelje ili prijatelji ili roditelji ili decu koji imaju neke hronične zaboljenja, oni su, kako da vam kažem, u prvom trenutku jednostavno isključili zdravu logiku i ta briga da voljeno biće nekog člana porodice ne povredite, ne znajući neke stvari, vas je prosto ugurala u neki kalup, u neki stereotip da slepo i bez iole malo zdrave uključene logike pratite instrukcije koje dolaze sa malog ekrana. Znači, maske da ili ne, moje duboko uverenje, ali ja to govorim o sebi i s time nosim punu odgovornost. Ja sam ulazila u mnoge polemike, dešavalo mi se da se posveđam sa policijom, dešavalo mi se da im sestrinski priđem, da kažem par rečenica i da ljudima proradi prosto ta zdrava, Bogom dana logika kojom smo svi obdareni, da shvate da jednostavno mozak ne može da radi ako u njemu nema dovoljno kiseonika, mozak ne radi dobro ako nije natopljen sa dovoljno vode, prosto ste dehidrirani. I hoću da kažem, često imam utisak da su ljudi prosto kao zamelušene neke muve bez glave, nemaju dovoljno kiseonika u mozgu, boli ih glava, ne znaju šta im se dešava, nezadovoljni su i mrzovoljni, a u stvari koren mnogih belaja je nedovoljno kiseonika u mozak. Znači, moja polemika ili otvorena tema ili debata ili nešto o čemu bi ja voljela da pričam i da čujem vaš feedback i vaše mišljenje, šta vi mislite, ne šta vam je neko drugi rekao da treba da mislite, šta vi mislite i kako se vi osjećate, slušate li svoje telo, koje su vaše fizičke tegobe, ako ih uopšte imate, možda nekome baš maske prijaju, možda je za nekoga strah toliko paralizujući da jednostavno lakše mu je da nosi danju noću masku nego da se suoči sa vlastitim strahovima. Hoću da vas čujem šta vi mislite i kako se vi osjećate po pitanju ovih, po meni, veoma debilnih infantilnih mera bezbednosti. Hvala vam. Prelazimo iz jedne u drugu rubriku, odnosno iz teme aktualno, prelazimo u svet knjige Moj svet, vaš svet. Ovaj put ću da čitam malo poezije, ovo i to ne na srpskom, već na makedonskom jeziku. Neslučajno sam odabrala ovu pesmu. Kad je budem pročitala, možda će to da bude i danas zbog u prilogu vremena koje imamo na raspolaganju i nekako tu želju da što više sadržaja vam zipujemo u malo manjem formatu vremenski, da ne preporučim da druge knjige koje sam donela ostavim za sledeću nedelju. Za ovu nedelju je jedna pesma od poznatog makedonskog pesnika, on se zove Tihomir Jančovski. Ja imam i sve njegove knjige, nisam znala gde da potražim, a nisam imala vremena, pa sam ovu njegovu pesmu, koja se nekako slučajno, ako to uopšte postoji, našla u mom memory feedu na Facebooku, odnosno u uspomenama, pojavila mi se nekih 5 godina, na datum 17. septembra je ova pesma objavljena na
zidu pesnika, poznatog makedonskog pesnika Tihomira Jančevskog. Čisto mislam na luđe koji većegi nema. Čisto mislam na luđe koji većegi nema. Se obidovam da se setam kakvi beam. Kakve sam ge zapomnil. Obično ge mislam vo sabota nautro. Ako zaminam, ako me snema, sveto će produži kako i dosega. Samo mene će me nema vo vremeto i prostorot. Kako što gi nema i site, oni je nebrojeni luđe, životni, drvja, insekti i rastenija, koji go završila svoje to postojenje na zemljata i preminala na drugata strana. Ќе остане спомен, сетјавање на мојот лик, зборови, постапки, дела. И споменот ќе трае известно време. Потој тој ќе исчезне. Смислата на животот на единката сепак не се мери со долготрајноста на споменот за неа, иако некој упорно велат дека е така. Многу работи ми се нејасни, особено тоа каде сме биле и дали сме биле пред нашето постоење. Сакам да верувам дека некогаш ќе најдам одговор на ова прашање. А ако тоа се случи, ќе значи дека постоењето еднаш почнува и никогаш не завршува. Почнува со раѓањето, не завршува со смртта. Ако има вечност, таа не е бесконечно време, туку друга димензија, инаква димензија на постоењето. Ако нема, тешко нам. Тихомир Јанчевски и негова песма. Ја би волела да честитам раѓање детета драгом нашем песнику Тихомиру Јанчевском. Овде имам једну његову књигу, коју ћу, надам се, да нешто вам прочитам из ње у некој од наредних епизода. То је Лидија или се, што знам, за жените. Овде сам вам спремила једну његову књигу, то је избор савремене поезије из Босне и Херцеговине, која има веома символичан наслов, зове се «Условна слобода». Ову песму посвећујем драгој мајци од авторке ове емисије, од господи Иване Аткинс, која је између ова два циклуса преминула. Ову песму од Тихомира посвећујем мој покојној мајци, која је прошле неделје био помен, годишница од смрти. Ову песму посвећујем мом покојном ујаку Симе Трифуновски, који је сада прошле неделје имао помен. Смрт и рађење, то је оно са самим део наших живота, оног тренутка кад смо се родили, почиње наше одбројавање. Често заборавимо колико смо смртни, често заборавимо да нам је сваки наредни дан један драгоцени поклон од Бога. Понашамо се веома често бахато према властитом времену. С једне стране смо површни и немамо време да чеврљамо са својом децом или да помилујемо своју стару мајку. С друге стране, бахато проводимо сате и сате у неке бесмислене садржаје које нас затупљују и чине плиткоумним. Ево вам тема за размишљање. Да ли смо ми корњаче са Галапагоса, па имамо 500 година на лагеру? Ја мислим да ми јесмо дизајнирани од Бога за један дуговечен, здрав и испуњен живот, али ипак нисмо корњаче са Галапагоса. Овом песмом данас ћу да завршим рубрику «Свет књиге». Слава и помен свима који су нас напустили, нек су нам живи и здрави сви који су се умеђу времену родили. Нећете ми замерити, чак мислим да ћете се обрадовати, било је предивних фидбека у односу на мог госта из прошле емисије, историчара Милоша, па сам ја решила мало да вам га исецкам, да кажем, у неколико комада, јер просто човек је
jedna pokretna enciklopedija, riznica velikog znanja koje nama nedostaje i koje će, nadam se, da nam popuni neke praznine i rupe koje imamo u svom znanju o ovom regionu, o ljudima koji su ovde živeli i koji su ostavili nekakav trag svojim radom i svojim delovanjem. Znači, Miloš, istoričar Miloš, ponovo u našem i vašem komparativu. Poštovani gledalci, dobar dan. Evo nas u još jednom izdanju naše i vaše emisije Komparativ. Nastavljamo zato što prosto osetila sam potrebu da taj intervju napravim u nekoliko delova, jer smatram da gospodin Miloš, moj drag prijatelj i drug, ima toliko toga od znanja koje možda mnogo mali broj na ljudi znaju, informacije koje mogu da budu, ne bih rekla, od koristi. Informacije, kako sam već rekla i kako ponavljam često u razgovorima, nikada nije bilo više i dostupnije, a znanje mudrosti nikada manje. Miloš je otkrio neke stvari i ja bih voljela da te stvari ili priče koje su važne ne samo za Skoplje i Makedoniju, ne samo za makedonski, za srpski narod, već uopšte za širi region, da podeli sa vama. Miloše, još jednom, ponovo, kod nas, dobrodošao. Hvala, Vilija, bolje vas našao. O čemu ćemo danas pričati, Miloše? Ja nekako dadoh možda malo veći uvod, nećeš mi zameriti, a sada ti prepuštam ovo mikrofon i voljela bi da malo više nešto danas pričamo o Filozofskom fakultetu u Skoplju. Tako je, Lavinija. Ova godina je jubilarna 100-godišnjica, 100. godina od osnivanja Filozofskog fakulteta u Skoplju. I zaista je to jedan veliki jubilej, kao što si već napomenula u uvodu emisije, ne samo značajan za Severnu Makedoniju, za uopšte grad Skoplje kao takav, već jedan širi region, jer to je fakultet koji je stariji od fakulteta u Solunu i koji je, da kažem, najstariji južno od Beograda. Tako da zato mu trebamo posvetiti posebnu pažnju i to je prvi najstariji visokoškolska ustanova osnovana u Skoplju i na tlu današnje Severne Makedonije. Dobro, ja, ako mi dozvoliš, to sam i prošli put, obično kad sam radila enciklopedije, to sam i rekla, ja ih jednostavno pustim, dam najviše što mogu, uradim najbolje što znam i umem i onda pustim knjigu i više ne gledam je i ne tražim greške koje svakako ima. Međutim, pošto je ovo jedan poseban medijum, kao što je televizija, morala sam da pogledam ovo, bar jednom svoju emisiju i da vidim šta mogu tu da popravim ili da korigujem. Nećeš mi zameriti ako to nekako osjećam potrebu, nisam stigla da kažem gospodinu Ristiću kad je bio u emisiji, a volela bi da zamolim sve druge goste, pa i tebe, da ovu zemlju oslovljavamo onako kako je njeno pravo ime, ne onako kako je političari zovu, ovo je ipak Makedonija. Ako ti nije problem, meni će značiti puno, ne znam da li to možda gledaocima im ne znači, ili meni znači, nekako mi je par puta zaškripelo, a nisam htela Dejana da prekinem i to ću da tražim od svih gostiju koji budu dolazili da ovu zemlju oslovljavaju sa Makedonijom. Ali, velike priče, ja dolazim iz porodice gde je i bilo filozofa, živela sam u zgradi gde je bio jedan od najpoznatijih profesora sa Filozofskog fakulteta, koga ja mnogo volim i poštujem, to je Kiril Temkov. Imam i svog omiljenog filozofa, to je Kjerkegor, ali priču o Filozofskom fakultetu u Skoplju ostavljam je tebi da je ti ispričaš. Izvoli. Hvala ti. Sama priča o fakultetu, dakle, kreće od jedne ideje da se obeleži na jedan lep način taj jubilej i mi smo u Sponi pokrenuli inicijativu, odnosno napisali projekat, da kroz jednu izložbu i kroz jedno predavanje široj javnosti Skoplja, pa i cele Makedonije, predstavimo sam početak fakulteta, odnosno koje su to bile ideje da se on osnuje baš u Skoplju, koje su to bile ličnosti koje su najviše doprinjene da se fakultet osnuje, da stane na svoje noge, da zaista bude jedan ponos, da kažem, mi Skoplje tadašnje Južne Srbije, da na neki način reafirmišemo i te velikane od kojih je ogroman broj postao kasnije akademik,
znači akademika i Srpske kraljevske akademije, odnosno SANU, i kasnije osnovane Makedonske akademije nauke i umetnosti, tako je, MAN. I smatram da upravo fakultet, nukleus svih kasnijih institucija koje dan danas postoje, recimo Arheološkog muzeja, Narodnog muzeja, pa čak i MANU, bit će kasnije reći o tome, Skopsko naučno društvo je bilo najveće naučno društvo južno od Beograda, dakle najveće u južnoj ovom Srbiji. Ovom delu Balkana, da. Tako je i u vreme bivše Kraljevine Jugoslavije je bilo jedno od najcenjenijih, baš zbog toga što je okupljalo veliki broj zaista vrhunskih naučnika i poznavalaca materije, konkretno recimo iz etnologije, filologije, geografije i tako dalje. I mislimo da je taj period fakulteta u dobroj meri bio zapostavljen, ali ja ću dati jedan podatak. Oprosti što te prekidam, jesi mislio u smislu da šira javnost nema dovoljno informacije ili podataka da ne zna priču o Filozofskom fakultetu, da, ili korene, u kom si smislio kad si rekao zapostavljen? U smislu da je upravo današnji Filozofski fakultet do 1987. nije pominjao uopšte rad, postojanje, funkcionisanje fakulteta pre Drugog svetskog rata. Neverovatno, dakle, mislim koliko je to, to je u stvari tužno. Upravo, zašto ne bi pričali koji su naši početci, koji su naši koreni, odakle počinje, kako počinje jedna priča. Tako je. Ne vidim, mislim, osim ako nije neka, Bože me oprosti, neka, ne znam, izopačena, neki motiv da ti nešto kriješ, zašto da nešto izađe na svetlost dana i da se to zna onako kako je prosto bilo. Prvi put je, dakle, na jednom simpozijumu, to jest na obeležavanju godišnjice formiranja Filozofskog fakulteta u Skoplju, 1987. je prvi put pomenuto da je fakultet u stvari osnovan 1920. godine, a da je suštinski 1946. samo obnovljen. 46. je obnovljen, da. Naravno, u novim okolnostima, da je sada predavanje na makedonskom jeziku i tako dalje, ali u suštini u istoj zgradi, u istom objektu, dakle čak je, opet kažem, ni malo slučajno, upravo 16. decembar, kada je prvo održano predavanje 1920. Istog tog datuma je prvo održano predavanje simbolično 1946. 46. Da, 26 godine kasnije. Da. Povezala ta, dakle, kontinuitet, iako to tada nije, naravno, zvanično bilo objavljeno. Ali upravo zbog toga je dobar deo kadrova koji su u predratnom fakultetu radili. Evo ja ću navesti recimo čuvenog Hralampija Polenakovića. Koji on je jedan dakle, bio prekrasan čovjek, da. Koji je bio asistent na predratnom fakultetu, kasnije naravno profesor, akademik i tako dalje. Ili recimo Atanasije Urošević, dakle, koji je također bio i profesor novo osnovnog fakulteta, odnosno obnovljenog, i kasnije naravno i akademik. Tako da to su te neke veze, niti koje su kroz vreme bile nekako istanjene, stavljenjenu zapečku, ali opet smo se potrudili mi spomenuti da kroz ovu našu izložbu koja je održana 20. augusta ove godine u Skoplju, da podsjetimo građanstvo, da podsjetimo i stručnu javnost, dakle pre svega sam fakultet, da se tog perioda treba zaista ponositi i da svi ti ljudi koji su učestvovali u njegovu izgradnju, osnivanju, jesu utemeljivači visoko obrazovanje i visokog školstva u Makedoniji. Na ko je Rebac? Mislite na Anicu ili na supruga? Na Anicu. Na Anicu. Ja bih voljela o damama, bilo je ovde dama dostojnih, kakvi mislim da ove savremene generacije nisu im ni do gležnjeva, ne do kolena, da kažem, kad govorimo o nekom dubokom znanju ovih dana, onoma kako smo i malo pre pričali, potreslo onaj videoklip, obično takvi neki nakaradni klipovi, brzinom svetlosti se rašire po internetu i po socijalnim mrežama, ovim arapskim brojevima. Ljudi su se smejali našoj braći Srbima, ali ja ako nešto znam, znam da to nije neki lokalan balkanski fenomen, to je globalan trend, da je znanja sve manje u odnosu na neke prethodne generacije, da su ljudi postali plitkoumni, površni, da smo zatupljeni, previše informacija, premalo znanja, nekako sve je to ofrlje. Upravo tako. I mislimo da je upravo mi spone da je formiranje fakulteta na osnovu Kraljevskog ukaza 2. februara 1920.
bio taj kamen međaš koji je najavio jedno novo doba, da je upravo obrazovanje, znanje i proučavanje, dakle i lokalne karakteristika u svim naučnim sferama, ono što je trajno, ono što je vredno i ono što i dan danas smatramo kao jedno veliko bogatstvo. Dakle, vi možete u današnjim literaturi savremeno vidjeti da se još uvek citiraju naučnici iz tog perioda, recimo skopski glasnik Skopskog naučnog društva i istraživanja koje su tadašnji naučnici i profesori objavljivali su i dalje aktuelne. Da, da. Dakle, u filologiji, u etnologiji. Negubene vrednosti, da, da, da. Apsolutno, jer da su to bili nižerazredni naučni radovi, oni bi vremenom naravno bili prevaziđeni. Tako je, tako. Ali pošto su oni vrhunski dan danas ili jednostavno još uvek ih niko nije napisao bolje radove, oni su dan danas aktuelni u nekim sferama, ne u svim, naravno. Tako je, tako je. I upravo je, dakle, sponena aktivnost bila na tome. Ja ću pokazati vašim gledalcima kako izgledala brošura te naše izložbe koja je bila zaista posjećena. Ja, dozvolit ćeš mi nešto da ti kažem. Tu sam pomislila i prošli put, ne znam da li sam pomenula je. Nekad nevo, nek mi gledalci oproste ako se u nekim stvarima ponavljam, prosto ne mogu da se setim da li sam na tu temu pričala u emisiji, u razgovoru sa prijateljima, jer dosta volim da pričam i da razmenjujem neke informacije, znanje i iskustva, ili sam na tu temu nešto pisala po socijalnim mrežama, ali htedoh da kažem, to sam si dozvolila, imam i, što se kaže, blagoslov od direktora ove televizije i od vlasnika ove televizije, da ovaj medijumski prostor malo, što bi se reklo ovako, u navodnicima rabim, odnosno da pokrenem neke inicijative ili da nekako progovorim o stvarima koje možda nikome nisu pale na pamet. Pomislila sam prošli put zašto ne bi bila jedna monografija za divnog čoveka kakvih danas toliko retko i toliko malo ima, ne samo u Makedoniji, nego uopšte na Balkanu, kao što je bio Josif. Zašto ne bi bila i neka monografija 100 godina Filozofskog fakulteta? Ti si, mislim, izložbe, ja ne umanjujem vrednost izložbe, ali uvek kažem da, ja se sećam recimo da sam ja bila 97. godine je Solun bio Evropski grad kulture. Ja to pominjem često jer sam praktično na forsiranje moje drugarice otišla. 97. godine je bilo Bogatstvo Svete Gore izloženo na očima javnosti i sveta. Ja, to je jedna od najlepših izložba koje sam ja u životu videla. Nikad je ne bi videla da nije toliko zapela moja drugarica, jer mi kao žene ne možemo na Svetoj Gori. Ali koliko bi je bila draga izložba, to još draža mi je bilo kad smo nakon izložbe dobila na poklon jednu veliku monografiju i jednu lepo odštampanu knjigu gde je praktično ono što je bilo izloženo, ispričano, šta su sve radili, šta su sve izložili u jednoj knjizi. Tako da evo pozivam gledaoce i mislim da ne samo u Makedoniji nego i van njenih granica ima ljudi koji ovo mogu da se možda probude i jave kao neki potencijalni ktitori, sponzori, da se nekako, što bi se narodski reklo, osevape. Ne ulazim u tome, u to šta bi bili motivi jednog gospodine ili neke dame da uđe kao neki sponzor za nekakav projekat u smislu da se neka ovakva knjiga objavi, da izađe na svetlost dana ukoričeno u neku monografiju, knjigu, enciklopediju, sve ovo što je ovaj mladi istoričar i gospodin koji je došao u Makedoniju otkrio i izneo na svetlost dana. Hvala na lepim rečima, Lavinija. Upravo je ta ideja monografije, odnosno stvaranje celine, pre svega tog međuratnog perioda fakulteta, dakle od početaka pa sve do početka rata. Dakle, mi u SPON imamo u planu da upravo objavimo jednu takvu vrstu monografije koja će biti dostupna svima i koja zašto će... Zašto da ne bude podržana nekakvim finansijskim sredstvima absolutno, od nekih raspoloženih absolutno. Ljudi koji to svi eto koji su nekako bi da pomognu, jer današnje izdavaštvo nije jeftina stvar, dakle dosta je zahtevno i skupo. Evo ja se pridružujem tvom pozivu da se svi zainteresovani jave nama u SPONI
kako bismo mogli da objavimo. Osim Vapića, Stepana će biti iskorišten na najljepši mogući način. Apsolutno, to nešto će ostati kao trajna vrednost. Pa tu je ono što ja kažem, ja sam to otkrila, ja uvek to govorim i potenciram, kao što mogu, nažalost, da ponekad kažem da se mnogo drvca poseklo za ić ništo, da je mnogo ukoričenog smeća. Tako i mislim da nešto što je i ima neku trajnu vrednost za širu zajednicu, kao nekako znanje, da bi to trebalo da bude nekako ukoričeno i da izađe kao knjiga. Upravo to je cilj, da kroz popunjavanje bibliotečkih fondova, stručnih biblioteka, ličnih biblioteka, kroz opciju elektronskog izdanja, dakle, da znanje koje je neki krug ljudi prikupio, da ne bude tu zadržan. Jer za znanje koje ima samo takvu suštinu da se širi, da oplemenjuje i da unapređuje i ljude i pojedinci i ceo svet. Da. I mislimo da je upravo fakultet, kada je ostvaren, imao takvu misiju. Jeste. Dakle, da širi znanje, da širi humanost, humanističke nauke, društvene nauke i da oplemenjuje društvo oko sebe. Tako da mi... Ovo su mi teme koje me kako nekako raznežuju, moje krhko srce, meni odmah dođe da plačem od lepog. Ja sve nekako mislim da će upravo neke ovakve priče i ovakve stvari da spasu ovaj pomalo opucan i otužni svet, da volim da slušam priče koje su spojnice, volim da slušam kad se narodi prožimaju, spajaju, kad se grade neki mostovi, a kultura je jedan od najlepših mostova i to su ljudi, likovi koji su podjednako bliski srcu i makedonskom i srpskom narodu. Evo, ja bih napomenuo, recimo, kad već spomenuli smo Anicu Savić-Revac i Josipa Mihajlovića, da i među njih postoji veza. Suprug Anice Savić-Revac, Hasan Revac, je bio ratni drug Josipa Mihajlovića ovde na Srtevici kod Mladog Nagoričana u Kumanovskoj bici. I jednostavno ih je sudbina spojila tako da je od 1930. godine su Anica i Hasan se preselili u Skoplje. Hasan Rebac je dugo godina bio i upravnik Vakovskih imanja, to je današnja zgrada Ibni Pajko preko puta Dušanovog mosta. Kod Ibni Pajko? To je bila zgrada Vakufa, dakle imanja islamske zajednice u Skoplju. Ozbiljno, to nisam znala. I Hasan Rebac je bio direktor baš u toj zgradi. Stvarno? Da. Koje je, dakle... Evo, stari moji Skopljanci, ja i za sve ostale, braćo Srbi, braćo Makedonci, neke priče koje možda niste znali i koje nam je naš dragi Miloš otkrio i daje ih vama ovako široke duši otvorenih ruku. Je li ima još nešto što misliš da bi mogao da kažeš ima, za ove? Ima, evo baš za Anicu i Hasana Rebca. Hasan Rebac je bio pre svega veliki intelektualac. On je završio pravne nauke na Sorboni, dok je supruga Anica iz jedne čuvene porodice iz Novog Sada, njen otac je recimo bio sekretar Matice Srpske i koji je studije filozofije završila u Beču. Ali izbijanje rata je dovodio opet u Novi Sad, tako da je tek 20. godina doktorirala u Beogradu. I bila među prvim ženama doktora nauka ne samo u Jugoslaviji, u sadašnjoj Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca, nego u čitavoj Evropi. Stvarno? Da. U čitavoj Evropi? Među retkim doktora nauka žena. Dakle, vrlo specifična pojava, rekli bismo danas avangarda. Da. Žene pre svog vremena. Tako je, upravo tako. I onda se upravo sticajem životnih okolnosti, ona sa svojim suprugom seli u Skoplje i zajedno su predavali jedno vreme u tadašnjoj medresi u Skoplju. Konkretno je Anica predavala recimo nemački jezik, francuski jezik, latinski i tako dalje. Ljudima, ono što je zanimljivo za Anicu Savić-Rebac, to je da je, upravo dok je bila u Skoplju, doktorirala. I, naravno, tome su pisale i tadašnje novine, Vreme, Politika i tako dalje. Jedno kratko vreme je radila kao honorarni profesor na Filozofskom fakultetu u Skoplju. I time je postala prva žena profesor, makar i honorarni, na Filozofskom fakultetu u Skoplju. Dakle, zaista ovo je možda, ja ne znam da li profesor Temkov zna ovu priču, ja znam da on zapinjao, stalno me je grdio kad bi se sreli u zgradi i kaže nisi nastavila studije, imaš kapacitet da budeš profesor, mogla si da se upišeš na filozofski. Ja bih voljela ovo, ne znam kako je sa studentima, ne znam da li moj brat koji je isto bio, ovo, završio filozofiju, da li zna ovu priču i da li je... Mislim da bi nezavisno da li se ljudi profesionalno bave filozofijom ili su samo ljudi koji vole Skoplje ili vole makedonski narod, da ovo su ovo priče
na koje bilo gde u svetu možete da budete ponosni, da ravnopravno stanete uz crtu, da su iz ovog podneblja, iz ovog milija izašli tako vrhunski intelektualci i ljudi pre svega, dobri ljudi. Ja bih pokazao sliku, dakle, Haralampija Polankovića, koja je, dakle, rođen u Gostivaru. Da, njega znam, da. I Janice Savić-Rebac. Ne, ona je divna žena, divna žena. Ja sam znala, recimo, da... Bečkih manira. Bečkih manira. Ja sam znala da je Isidora Sekulić bila jedna od prvih dama koja je postala član SANU. Ali evo, da sam pre mesec dana umrla, ne bi znala ovu priču o Rebac. Isidora Sekulić i Janice Savić-Rebac su bile među osnivačima PEN centra u Beogradu. 27. godine, ako se ne varam. Dakle, da je to zaista bila jedna elita, on recimo bila u društvu sa Mešom Selimovićem i tako dalje, sa svim tom kremom, dakle, tog međuratnog perioda, književnika, filozofa, slikara. Jednostavno, to je bio period, ja bih rekao, posljednji period romantizma koji je bio u svim sferama, pa i u nauci. Ali u najljepšem mogućem kontekstu, kad kažemo romantizam, na najljepši mogući način. Recimo, jedna Rebeka Ves koja je proputovala čitavu Jugoslaviju u svojoj putopisnoj knjizi po prolasku kroz Skoplje je upravo bila gost sa svojim suprugom kod Hasana i Janice Rebac. I ona je njih, kao posebne likove, opisala u toj svojoj knjizi, putopisnoj knjizi. I upravo su oni vodili, dakle, Rebeku Vest, njenog supruga, do obilasku matke, Skopske Crne Gore, Vardara i tako dalje. Bukvalno su im bili domaćini. I ona je zaista oduševila sa Anicom posebno. Ja ću još napomenuti da se dopisivala sa Tomasom Manom, dakle, čuvenim nemačkim piscem, jedini Nobilovcem. Jedini pisac na čijem sam grobu ja bila. To je u Švajcarskoj, da. A sačuvana su upravo pisma među Tomasa Mana i Anice Savić-Rebac. Stvarno? U direktnoj korespondenciji Skoplja i Nemačke, gde ona piše na perfektnom, dakle, nemačkom jeziku. Jednostavno vidite da je to sve danas nepojmljivo. Dakle, vi živite u Skopju, došli iz Novog Sada, a sa jednim Nobelovcem iz Nemačke se dopisujete kao na ti. Da, da, da. Dakle, to deluje nestvarno iz današnje perspektive, ali u tom periodu, eto, mi smo imali tu privilegiju da Skoplje bude, da kažem, dom takvim velikanim. Da. Znate šta, kako gledaci, ja malo čarnem Miloša, a Miloš samo kao vulkan, ovako, i to neka erupcija enciklopedijskog znanja, duboke mudrosti i priče spojnice sa svih meridijana. Tu ću da danas malo zatvorim, pa ćemo, pošto je feedback bio fenomenalan, ja sam vam bezmerno zahvalna na tome, značio mi je puno, ali kako već rekao, emisiju ne činim ja, ja nisam, niste vi tu zbog mene, ja sam tu zbog vas i vaše mi mišljenje mnogo znači. Ovakvi izuzetni gosti prosto nekako mi ne daje srce da ga zipujem i naguram u nekih 10 minuta pa da ga nešto ofrlje priupitam. Ostavit ću da još neku priču ispričaš u nekoj od narednih emisija komparativa. Velika mi je čast da, kako da ti kažem, ja duboko verujem, ljudi nekako su postali, ne bih rekla skeptični, nego kao da je dobrota i znanje i neke prave vrednosti kao da su dovedene pod znak pitanja. Ja u to ne verujem. Ja ću celim svojim bićem da pokažem da je to upravo suprotno. Ono što si ti dao i uložio u sebe, ne samo u svoje znanje, mislim, ja poznam mnogo ljudi koji imaju mnogo znanja, ali nisu oplemenjeni dobrotom i nekim drugim ljudskim vrednostima, da to pre ili kasnije izađe na svetlo dana, neko će ga prepoznati. Hoću da vam kažem, ono što smatram, nekako iz duša osjećam da jeste tako, kad sam videla feedback i neke komentare i nešto što su mi ljudi pisali po pitanju mog gosta, koji su njegovi kvaliteti, ljudi, čitajte, učite, činite dobro, to ostavlja jedini trag u večnosti. Ne znate gde će i kad to da bude valorizovano, gde će i kad to da bude prepoznato, ko i kad i gde može sve to što vi uležete u sebe kao u čoveka, u neko ljudsko biće, da vrednuje, da prepozna, prosto da ga izvede na svetlost dana. Kad sam čula od nekih tvojih, ovo, što kolega, što prijatelja, da si ti jedan od najboljih, ti nikada to nisi rekao, da to radili smo zajedno u Sponi
imali smo i svojih svetlih i malo manje svetlih dana i trenutaka. Nijedno te nisam čula da se nešto kod Tarzan razlupaš u grudi i hvališ ko si ti. Nekako pojavio si se u ovom komparativu, ljudi počeli su da stižu sa svih strana. Ko je Miloš, kakav je student, kakav je istoričar bio. Možda je trenutak da svet u stvari upozna i ovu tvoju prirodu ili ovo, sve ono što si ti u sebe uložio, što je možda u nekom trenutku bilo manje valorizovano ili neprepoznato. Ja duboko verujem da i tako hrabri mlade ljude, nekako koliko god se činilo da je to možda neki teži put, put sa više iskušenja gde se čovek pita ima li smisla sve to što radi u ovo zlo doba, bih rekla, vreme nekih plutajućih lokvanja i površnih ofrlje nekih ovo trljavotina, što bih voleli mi kao da ih imenujemo kao neke kvazi vrednosti, da opet na kraju dana ili pre ili kasnije izaći će ono što jeste. Zato imamo ovakve primere, zato i ovakve primere treba da pominjemo, jer skoro i da ne poznajem lika koji bi sada, recimo, sa jednim Hankeom pisao na ti, ovako imao neku bratsku ili drugarsku prepisku od likova koji su ne samo iz Makedonije i Srbije, uopšte sa Balkana. Slažem se, mislim da upravo ne treba biti fokus na moje malenkosti. Sve ono što mi radimo u Sponi, to ti kao neko ko je bio saradnik i aktivni sudionik našeg rada u Sponi, upravo je taj suština toga da radimo kolektivno, da radimo zajednički. Za zajedničko dobro. Za zajedničko dobro i upravo zahvaljujući tim svetlim primjerima iz prošlosti, dakle od srednjeg veka pa do skore prošlosti, dakle mi imamo i više nego dovoljno materijala da sa tim, opet kažem, i površnim istraživanjem dođemo do velikog broja informacije i podataka koji su bili sakriveni, nepoznati ili prećutkivani. Tako da je to najvrednije. Da, ja sam, kad sam prvi put krenula na službeni put za Sloveniju, još ovo ću da kažem i tako ćemo se odjaviti, pa ćemo sledeći razgovor na još jednu temu ovo zakazati za jednu od narednih izdanja komparativa kad Miloš bude bio slobodan. Ono što hoću da kažem svim svojim ovo, ne gledaocima, braći i sestri, gde god bili po belome svetu, kad sam ja prvi put otišla na službeni put u Sloveniji, nekako sam bila sva kao neki džemper na kuvanje, sva skupljena, nemam dovoljno para, sva sam se sabrala, mislim, ovi će sad da me pojedu, ja dolazim iz jedne siromašne zemlje, pa se mislim da li da popijem kafu, da li da ne popijem, pa koliko će da me košti, tako. I to je bio taj neki prvi osjećaj na tom prvom mom službenom putu. Mnogo brzo sam shvatila da apsolutno nemam nijedan razlog da se osjećam inferiorno. Možete, ljudi, samo slušajući ove priče ili ulažući u sebe, da zastanete ono ispravljeni prave ko puške, i muškarci i dame, i staro i mlado, bilo gde u svetu, bilo šta radili, da stanete na crtu sa narodima koji su mnogo veći, mnogo brojni i od Makedonaca i od Srba i od naroda iz ovog, samo ukoliko sve svoje vrednosti nosite u sebi. Kad sam ja shvatila da ja mogu da odradim nešto što troje Slovenaca ne mogu, pa kažem, zašto bi se ja osjećala inferiorno ako imam malo manje šuški. Ono što ja imam, to mi niko uzeti ne može. To je moje znanje, to je ono ko ja jesam. Ba, bila ja u Melbourneu i metlarirala ili bila u Skoplju i radila neki amalski posao. To je moja poruka svima vama, gde god bili, ako ulažete u sebe, imate, iako ste dobri i časni ljudi, imate zašto da budete ponosni na ono ko jeste. Do sledećeg Milošovog gostovanja. Hvala ti od srca, dušo. Velika je čast kad si tu. Tebi. Ulepšaš emisiju. Trudila sam nekako da ti budem koliko toliko neki paralelni sagovornik, da budem dostojna ovog razgovora. Vidimo se ponovo, Miloše. Vidimo se. Bila mi je čast. Pozdrav, dragi gledalci. Dragi moji, u prvoj emisiji Komparativa donela sam vam onu veliku knjigu, da ne kažem knjižurinu,
onaj divni rečnik srpskog jezika, to nije alatka samo za one ljude koji se profesionalno bave jezikom, ja mislim da bi svaka porodica trebala da ima, kao što ima veliki narodni kuvar ili neki vodič za mlade majke ili neku knjigu tipa Hiljadu zašto, hiljadu zato, da ima bar jedan rečnik svog maternjeg jezika. Nama trebaju rečnici iz savremenog makedonskog jezika, trebaju nam rečnici iz savremenog srpskog jezika, prosto jezik je jedna živa materija, on se sve vreme menja, to oni koji se profesionalno bave time dobro znaju, mnogo bolje i od mene i od vas. Tako da sam za današnju rubriku koju sam htela da uvedem, znači rubrika iz rečnika srpskog jezika, htela da stavim, odnosno da pomenem nekoliko reči koje smatram da su izuzetno važne za savremeni kontekst i bez kojih mi ne možemo, ili ja bar tako mislim, i ne smemo da pričamo o pandemiji, o koroni, o covidu. Ne možete, dragi gledaoci moji, poštovani, da ne znate šta je transhumanizam, ne može da ne znamo šta je korporatizam, ne može da ne znamo šta je tehnokratizam. Ovo je domaći zadatak za vas, to nisam znala ni ja do nedavno, ali red je, učimo dok smo živi, naučite ove tri reči, pa ćemo onda da pričamo dalje. Onda ćemo možda i moći da prepoznamo neke suptilne skrivene forme savremenog fašizma koji nam se iza ovog plašta ili iza ove velike zavese, ove globalne aktuelne priče skrivaju i vrebaju. Daj Bože da grešim, ali sve nešto mi govori da sam, nažalost, ipak u pravu. Mimo ovih reči, ja bih voljela da pomenemo još jednu reč, što je, ja ne znam da li ima u srpskom jeziku, ili je samo makedonska, međutim je podsjeća na jednu divnu Kumanovku, koja se nadam da će da bude gošća u jednom od narednih emisija Komparativa. To je profesor sa fakulteta, moja divna drugarica Ružica. Kad god je vidim, uvek se setim te reči. Reč je straobalno. Ima još jedna reč koja mi često prolazi kroz glavu, zato što ne vidim da se išta govori o migracijama, o migrantima, gde se ljudi kreću, da li ste negde čuli da je neko pomenuo grčko-tursku granicu, šta se dešava sa izbeglicama, da li se o tim stvarima govori. Ovu sam reč prvi put čula u jednom intervju od jedne, pa ja nemam neko baš mišljenje, ali to neću sada da komentarišem, te novinarke, žena se zove Ivana Tasev i u jednom intervju, cijelo sam intervju zaboravila, ali sam se reči dobro, reči se dobro sećam, tu sam reč odmah, pošto sam je prvi put čula, upisala u svesci i posle je potražila, a tema je bila migracija, odnosno to kretanje ljudi ili naroda iz jedne sredine u drugu. Na pitanje, odnosno na komentar sa Cinesićem, koja je bila novinarka, koja je vodila tu emisiju, o broju ljudi koji se masovno iseljavaju iz Balkana kao rezultat loših politika i loše ekonomskog stanja, kako u Makedoniji, tako u Hrvatskoj i u bratskoj Srbiji. Šta bi rekla novinarka Ivana Tasev? Ja sam se prosto prenerazila kako je žena, ja prosto nekom lakoćom deteta, rekla da je to tako normalno i prirodno, da su to neke fluktuacije. Da li su fluktuacije prirodne ili ne, ili ljudi trbuhom za kruhom beže iz svojih sredina, niko ne beži tamo gde mu je lepo, i svi ovi ljudi koji su prošli kroz Balkan i idu prema drugim zemljama u Evropi, ne beži niko od blagih kolača, što bi rekla moja voljena Ziska. Znači, evo reč za vas, razmišljati na tu temu o kojoj se mnogo malo ili nimalo govori u medijumima, emigranti, izbeglice, da li da se podigne kofer i da se ode na drugi kraj sveta, to nisu male odluke životne, mnogi su imali te nedumice, imala sam ih i ja, mnogi ih još uvek imaju. Mnogi su počeli, znaju kakav je to krst težak da se nosi, neki to žive godinama, fluktuacija je zadnja reč za danas. Do sledećeg rečnika srpskog, hrvatskog ili srpskog jezika ili iz makedonskog jezika,
Ovo vam je više nego dovoljno za ovu rubriku danas. Hvala vam. Kad sam razmišljala na rubrikama, htedoh da ubacim i rubriku Vera u Boga, vera u ljude, vera u sam život. Dok sam razgovarala sa kolegama, kaže, nemoj opet o crkvama, tih priloga bar već ima previše. Ja ne pratim mnogo, povremeno ili ako mi neko na neki interesantan članak razgovor ukaže, pa tako i pogledam nešto što je produkcija televizijskih stanica, ali i ne mogu da znam koliko je crkve ili Boga ili religije na malim ekranima. Ono što sa sigurnošću osjećam i znam je da je ovo vreme nešto ne mnogo lepo izvedilo iz svih nas, strah je učinio svoje, ljudi se jednostavno boje, zato su surovi, a Bog, ako ja duboko verujem u njegovo celim svojim bićem, sa svim svojim ćelijicama ovog tela, verujem u njegovo i osjećam njegovo postojanje, on je, bio, jeste i bit će samo čista ljubav. Ja bih voljela da o Bogu progovorimo na jedan drugačiji način, da to ne budu prazne floskule, mnogo smo se floskula praznih naslušali, od reči do dela, ljudi dragi, mnogo predela, manjkanju nam dela, pa ispade da su više religiozni i više u Boga veruju oni koji su deklarirani ateisti, nego mi koji se u neke silne naše grudi kao Tarzan lupamo i deklarišemo kao veliki vernici. Jesmo ili nismo, to nije na nama da ocenjujemo, ima neko ko će to, ako i postoji, da proveri. Ono što ja volim i što želim da radim i u ovoj rubrici i uopšte kroz ovu emisiju i kroz ove medijumski eter koji mi je to dat na uz puno poverenje da ga rabim, volela bi da govorim o veri na jedan drugačiji način, volela bi da vas malo cimnem, pa i sebe da cimnem, ja ne isključujem sebe, ne kažem da sam ja, ne znam, dobra, a vi loši, daleko od toga, nema dobrih i loših, neki su malo uspavani, treba svima nama jedno trežnjenje i buđenje. Ovo vreme od nas zahteva malo veće podvige. Na kraju dana se samo dela broje. Ne broji se koliko puta ste bili u crkvu, koliko puta ste upalili sveću, da li nosite ulje, da li imate neki ovako oveći krst koji vam se landra u nekom besnom džipu. Bilo bi dobro da nekako tako sa tim trljavotinama prođemo kod Boga. Imam loše vesti za vas, tako se pred Bogom nestaje. Zaboravili smo lekcije od Hristosa, a to je da se daje, da se ljubi, da se prašta, da se pomaže. Šibicarskim delanjima i pazarđijskim odnosom prema Bogu, ja po nekom mom veoma skromnom mišljenju ne možemo da stanemo. Ovdje imam Novi Zavet, ovdje imam Kuran koji sam dobila na poklon od moje voljene prijateljice i sestrice u molitvama, moje mi radi iz Tetovo. Tetovo je isto kao i Kumanovo, jedan čaroban grad, pun plemenitih ljudi. To su mi knjigice sa kojima odlazim na spavanje, to su knjige sa kojima, kažem knjigice jer ih tako imenujem iz milošte, inače ovo su knjige nad knjigama, ali nemojmo opet da kažem sa praznim rečima i sa čitanjem, možemo mi danju noću da se, dragi moji, molimo, ako nam dela nedostaju, naše su molitve prazne i besmislene. Htedoh da kažem još neki vic, ali pošto smo u knapu sa vremenu, a meni neka klepsidra sad već i taj pesočni sad radi u glavi, razmišljam da nekako što više toga stavim na ovaj dnevni red u ovom kolažu današnjem. Tu ću da privršim, na grudima imam jedan beč koji ima, to je anđeo, ali nije anđeo iz Kurbinova, nego je anđeo iz Mileševo. A ovde stoji Jugoslavija, uzela sam ga u zajam od moje verne Ziske, jednom sam je pitala hoćeš li mi ga pokloniti, žena mi ovako muški reče mogu stan da ti dam, ali ovaj beč nikada.
Hoću da kažem, mnogi govore da se u vreme Jugoslavije ništa nije radilo, da vere u Boga nije bilo, stvari nisu, dragi moji, baš tako crno-bele, bar je jedna žena kao što je Jasmina Zisavska, koju Pola Kumanovo zna, zna jer je godinama radila na terenu, zna koliko su se sredstva odvajala za restauraciju, za koliko je brige i ljubavi bilo u očuvanju tog našeg kulturnog nasljeđa i naše kulturne baštine, baš u tu takvu neku nikakvu Jugoslaviju. Sada se u stvari malo drugačije, sada ćemo i o tome malo progovoriti. Znači, nemojmo, stvari nisu crno-bele, nije baš tako kako su, kako nam kažu, nemojmo da pljujemo olako, a da teška srca nešto pohvalimo. Vera u Boga ne može da ide bez vere u ljude, bez vere u sam život, ma koliko god se on težak i pun iskušenja činio. Za današnju rubriku Humor neću da vam dajem, iako je bilo tu raznoraznih ideja, da skratim, samo ću da se nadovežem na prethodnu rubriku i da kažem jedan vic o Bogorodici, đavolu i pijanim monahinjama. Taj sam vic čula u manastiru i pokušat ću na ovo najslikovitiji način da vam ga prepričam, pritom da neke reči izbegavam, da nekako ne narušim neku etiku ovog medijumskog prostora. Vidite da se iz petnih žilja trudim da sve standarde koje televizija traži zadovoljim, pa se spremam u vašu čast kao da na svadbu idem, da bi iole malo i te estetske kriterijume ovog medijuma zadovoljila. Znači, vic ide otprilike ovako. Idu pijane monahinje prugom. Ljuljaju se, pevaju, klackaju se, koja padne, koja je pridigne, a sve su ne pripite, već pijane. I obraća se Bogorodica ih gleda, pa se malo brine koja će kako da se neka ne polomi, da se neka ne uneredi, da se nekako pijane monahinje do svojih ćelija i postelje doberu. I obraća se đavo Bogorodici, pa joj kaže ovako, vidiš li ti, kaže, ove, šta kažeš, kaže, da pustim jedan voz, pa da ih ovako na brzaka pokupim. A Bogorodica će njemu, kako ćeš, kaže, da pustiš voz? Da li si ti upamet? Ne dolazi u obzir. Opet uporan đavo, pa joj kaže, ali zar ih ne vidiš, kaže, pogledaj na šta liče, srame ti i brukaju, pijene, pijene su kao svinje. A na to će Bogorodica, svinje, svinje, ali su moje svinje. Toliko iz rubrike Humor. Prelazimo na sledeću rubriku, meni omiljenu, za moje klince i klinceze. Danas sam onaj čarobni prstenčić koji sam dobila od mog teja dala u tehnici. To je jedan ljubavan prsten, ima dva srca na njemu. Teo je jedan divan, ljubavan dečak koji se bavi izradom nakita, kaže, ja sam na gitar. Volela bi da i, samo da ne zaboravim, iako smatram ovo da je, njih sam ih upisala, samo da ćete mi jedan sekund, pošto su deca veoma osetljiva, i znači volela bi da pomenujem, to sam da pomenem, obećala sam, pa da se držim svojih malih obećanja, ko je veran u malome, da se trudimo da bude veran i u mnogome. Krupne su sitnice, uvek su važnije nego krupne stvari. Da pozdravim Mila, Belu i Danila Damjanovića koji prate i uče srpski uz ovaj moj i vaš komparativ. Danas ću vam samo preporučiti dve knjige i otpevati jednu pesmicu. Kad su me pitali zašto me zove brat Mici ili Micojka, koren toga nema veze sa mojim imenom, ja sam Lavinija, neki me prijatelji zovu Lavi, neki Lavica, neki Lavenči i tako dalje,
ali Mici ili Micojka ima svoje korene u jednoj dečijoj pesmici. Dozvolit ćete mi sa ovim mojim bajaga glasom da nešto malo otpevam pred vama, a vi je potražite na YouTube-u, ne znam, nisam znala da li imam pravo to, još ne znam tu sferu autorskih prava, šta mogu da čitam, šta smem da objavljujem, tu malo treba da istražim i potrebna mi je asistencija, pa dok to i te veštine ne savladam, nešto ću sama da improvizujem i da se snalazim. Znači, umesto YouTube-a klipa, imamo sada jednu pesmicu. Slon lepotan dondolan i slonica Mica venčali se jednog dana ispod krošnji od banana. Tam, tam, ta, tam. To je bila ljubav stara, ometana od šumara i ostalih iz pršume, poprilične brojne sume. Tam, tam, ta, tam. Neko im je ometao ljubav. Venčanje je prošlo sretno, izvedeno vrlo spretno u prisustvu šumske vlasti i zvanica od počasti. Tan, tan, ta, da, tan, tan, ta, da. Slon lepotan dondolan i slonica Mica venčali se jednog dana ispod krošnji od banana. Tan, tan, ta, da. Medveda su sa severa zamolili za devera, a za dužno starog svata žirafinog mlađeg brata. Tan, tan, ta, da. Zadovoljni svi su bili, najeli se i napili, ljutile se samo puma zašto nije bila kuma. Tan, tan, ta, da. Znači, ovo je Minja, subota, tekst je Svetislav Vuković, a animacija je Delocija. Ovo sada i nije toliko važno, ovo bi bilo važno ukoliko smo pustili YouTube klip, kako to nismo uradili. Evo, deco moja draga i voljena, moj med, medeni, moje klinke i moji klinceze i klinci, uvek se zapetljam kad ne znam šta da vam iz milošta kažem, to je pesmica za vas. Ovde ima i neke knjige na engleskom, to ćemo danas da preskočimo. I daću vam još dve knjižice koje su u izdanje Blesoka. Znači, jedna je ovo knjiga koju moja divna i draga prijateljica Kalina, ovo, koja sada vodi izdavačku kuću Blesok, je objavila ove knjige. Jedna je knjiga od Ivane Lukić, znači isto možete da je nađete i na srpskom jeziku. Objavio je, čini mi se, samo da pogledam, mislim da je objavio Kreativni centar, sad ćete, samo da pogledam. On je imao, ja sam se navukla na Kreativni centar kad se moja ćerka rodila, ima, znači, mi smo u toj ljubavi preko dve decenije, samo jedan sekund. Da, to jeste Kreativni centar, ne pite me kako sam, to je originalni naslov, a na makedonski je ne prašuve me kako sum, a prevod od srpski Kalina Bunevska Isakovska. Ovo je jedna čarobna edicija Bušavko iz kulturne ustanove Bleso. Knjiga je izašla 2016. Mogla bi nešto da vam pročitam. Ajde samo još ova dva stiha, nekako da ih ugoramo. Ja se razbiram, no ne znam. Ja se čustuvam, no se plašam. Jaz bi sakao, no ne smem. Jaz gledam, no ne reagiram. Jaz imam talent, no ne uspevam. Ja se trudam, no. Jaz odlično znam da se otkazujem, taguvam, pronađam, izgovorim. I da se smejam. Može bi će dojde vreme koga i moja to selfie će bide interesno. Barem mene. Ovo je ta jedna knjižica i još jedna koju je takođe prevela ovo Kalina Bunevska Isakovska. To je knjiga Devojče to što gi preskok na nebesata ili Ema Esasa. Autor je Zoran Pongrašić. Ovo je autor iz Zagreba, koji je, ovo je jedna divna djevojčica koja je preskočila nebesa ili gumi, gumi. Presitna se u slovo, pa sam nekako pokušala da na jadvite jade to pročitam.
ovde piše Dragoj Lavini koja je omogućila da ova knjiga bude ovakva. To je 2017. napisao divni Zoran, koga sam lično upoznala. Znači, samo još da vas čarnem, da ne bude samo da knjige gledamo i da ih reklamiramo, da vam pročitam par rečenica od ove knjižice, možda ću vas inspirirati da umesto da kupujete more i more od garderobe, da date neki sićušnu simboličnu sumu novca za neku knjigu. To sam uvek govorila mojim prijateljima, kad god bi došao rođendan od moje ćerke, svi su bili pomalo isfrustrirani, jer je moja ćerka, hvala Bogu, imala mnogo toga i mnogo Barbika i mnogo Benetton kaputića i tako dalje. Ja bi uvek govorila jedno i samo jedno: kupite knjigu. Za male parice možete da ostavite, napišite neku poruku ili posvetu od srca, nimalo savršenu, ne treba da smo mnogo pametni. Pamet nekako imamo previše, srcava čakra nam nekako spava i žmi. Dajte, možete za malu sumu da uzmete i da nekoga obradujete. Ako ne znajete kako se igra Ema Isasa, sega će vi objasnam. Eve vaka. Prvo potrebna vi je lenta koja se vika lastik. Ta je ona što inako se stava vogaći i slično, za da ne padnat. Potrebni vi se okolo 4 metri, ako nemate metro, togaš 8 normalni čekori. Zamislite si kolika vi gaći bi bile, ama to je. Toj lastik go vrzuvate v krug, to je kraj so kraj, i dobivate Ema Isasa. Второ, потребни ви се две девојчиња да ја држат Ема Исаса додека вие играте. Ако немате две девојчиња, тогаш можете и едно дрво, а можете и две дрва, но тоа со дрвјата е потешко, зашто Ема Исаса мора прво да ја одврзете, а потоа повторно да ја врзете околу дрвото, а ако јазалот е сплеткан, имате големи проблеми. Се игра до стапала, до колена, подгаз, трукче, ребренца, мала матура и до небеса. И запаметете, машките нема да ви користат. Ема Исаса е игра само за девојчиња, а момчињата служат за некој сосема други работи. Off record, ја сам била мајсторица, ја сам една стара душа која многе дечје игре је прескочила и није имала типично детинство. Ако нешто из детинства памтим, то је да сам играла ластиш. 20 година касније, мој друг из школских клупа, једна моја дивна душа и коме sa kojim sam prošla mnogo toga, ja sam pamtila jedne događaje, taj drugi iz školskih klupa je pamtio nešto sasvim drugo. On mi je rekao: Dani, znaš koliko sam bio zaljubljen u tebe, ja sam zbog tebe naučio da igram lastiš. A ja se, eto, toga nisam sećala. Ja sam se sećala da je znao pošteno da me ćušne kad bi sa svojom rukicom otišla na njegovoj polovini klupe. Volela bih da pređemo na temu kumanovski muabeti, ali pre nego što uradim taj prelaz, ostavit ću za sledeću emisiju i nadam se da ćemo uhvatiti termin pre početka školske godine da progovorimo o školi, da ili ne. Ljudi, uberite se u pamet, deci su potrebna deca. Ja mogu da vam do besvesti čitam priče, ja mogu da pravim majmuna od sebe i da zabavljam decu, u tome sam dobra, deca me vole, ali sve to mnogo fino, deci mimo odraslih trebaju deca. Šta hoću da vam kažem? Vi možete da budete savršen roditelj, iako takvo nešto ne postoji. Mi ne nosimo oreole svetaca iznad vlastitih glava, mi možemo samo bezmerno da volimo svoju decu, ali deci su potrebna druga deca. Deci jeste potrebno obdanište, deci jeste potreban vrtić, deci jesu potrebne učionice, školske klupe, druga deca. To nijedan odrastao čovek ne može da zameni. Tu interakciju, te emocije, deca ne samo što se socijalizuju, ja slušam roditelje veoma pažljivo.
kažem, slušajte svoju decu, davajte im listiće da crtaju. Deca čak i ako ne mogu da nešto kažu, oni kroz crteže mogu iz svoje podsvesti da vam nešto kao poruku prenesu. Šta im se dešava? Deca vam stradaju, ljudi dragi. Ja znam da svi se brinu. Ja znam da svaki roditelj hoće da zaštiti svoje dete. Nemojmo, put do pakla je popločen sa najboljim namerama. Nemojmo da osakatimo svoju decu od straha i brige da ne dobiju virus. Deca čeznu za drugom decom. Oni žele da se igraju, da se uprljaju, da padnu, da se ćušnu, da se poljube, da se zagrle. Nemojte da im to uskraćujete. Hvala vam. Ja bih da nekako uđem u rubriku Kumanovske priče. Kumanovo i Matiče imaju neraskidivu vezu. 21. septembra, to je sada u ponedeljak, je Mala Bogorodica ili Roždestvo i Kumanovci, ne samo na ovaj dan, odlaze u Matiče, to je manastir koji je poznat ne samo Kumanovcima i Makedoncima, već u širem regionu na Balkanu, jedan od naših najistaknutijih spomenika. Tu ću da završim, samo ću da vam kažem, pošto nismo uspeli da spustimo jedan video i ovo treba da bude neka najava za sledeći komparativ, kad ćemo malo više progovoriti od Matiče i onome što se tamo dešava. Na Facebooku me duboko cimnula i potresla jedna priča jedne žene koja je svoj život i svoj profesionalni vek posvetila upravo ovom manastiru. To je Jasmina Zisovska. Na njenom profilu možete da vidite ovaj kratak klip koji je rečitiji od dugih referata, tekstova, monografije koje sam ja htela da danas donesem i da vam ih prezentujem, od dugačkih tekstova, naučnih radova. To je video od svega nekoliko sekundi gde se čuje zvuk kambane i Jasmina Zisovska se obraća svima nama za koga biju ove kambane i da li će ih neko čuti. Ovo je najava o Matiče koji nastavljamo u sledećem izdanju emisije Komparativ. Poštovani gledaoci, htela sam još nešto da progovorim. Vreme je takvo kakvo jeste, prilozi su takvi kakvi jesu, nema se dovoljno vremena govoriti o svim sadržajima koji prolaze kroz moju glavu, moje srce i moju dušu. Nadam se da sam iole malo uspela da zadržim vašu pažnju. Nadam se da sam vam nekako uspela da vas motivišem, da vas podstiknem, da malo drugačije i iz drugog ugla pogledate ovaj naš horizont, ovu našu stvarnost. Za koga biju kambane? Jesmo li licemerni samim tim što samo lajkujemo i šerujemo postove ljudi koji, nemajući kako koriste taj socijalni medijum ili te socijalne mreže, da progovore onda kad države, institucije spavaju, koji se srame svega onoga što nam se u ovoj stvarnosti dešava. Do sledećeg mog i vašeg komparativa. Hvala vam na pažnji. Pesmu za Goce Delčev, koju je napisala moja majka. Nadam se da ću imati mogućnost da vam je pročitam u sledećem izdanju komparativa, pritom da ničim ne narušim politiku i ove televizije i sam koncept ove emisije Komparativ, koja je na srpskom jeziku, iako smatram da se jezici, kulture isprepliću, mi smo bratski narodi, mi imamo zajedničku istoriju, zajedničku prošlost, zajedničku sadašnjost, nadam se i zajedničku budućnost. Kultura jeste, bila, biće i ostaće spomenik kulture. Jesmo li mi kao ljudi nje dostojni? Prijetno.